William Shakespeare, Romeo i Julija, drugi čin, scena druga, Verona, Capuletov vrt. Ko ranjen nije, ranjenom se ruga. Al tiho, šta svetli kroz prozor taj? Gle, to je istok, a Julija sunce. Ustani lepo sunce i dotuci zavidljivu lunu već bledu od jeda što si ti, njena deva mnogo lepša. Nemoj joj više biti pratilja jer je zavidljiva. Odežda je njenih vestalki zelene bolešljive boje, samo je ludeno se odbacije. Evo mi dragi, evo ljubavi. O, kad bi to znala. Ona govori, ali ne kaže ništa. No šta mari? O kojoj govori, njemu odgovaram. Drzak sam, ona ne govori meni. Dve najlepše zvezde na nebeskom svodu odlazeć nekud, mole oči njene da trepere u njenim sferama do njenog povratka. Šta bi bilo da su te oči tamo, a one u njenoj glavi? Sjaj bi njenog lica postideo te zvezde, onako kao sveću dan. Njene bi oči zračile s nebesa kroz prostor tako da bi ptice sve zapevale misleć da je prošla noć. Gle, kako obraz naslanja na ruku. Da sam rukavica, da dirnem obraz taj. Vaj. Ona govori. O, govori opet. Anđele svetli, jel blistaš nadamnom u ovoj noći ko krilati glasnik, zadivljenim očima smrtnika, što ga zaturene glave posmatraju kad uzješe na spore oblake i jedri grudima vazduha. Romeo. O Romeo. Zašto si Romeo? Odreci se oca i odbaci ime. Ili ako nećeš, budi mi zakleti Dragan, pa ja neću biti više Capuletova. Da li da slušam još ili da odgovorim? Neprijatelj moj, to je tvoje ime. Ti bi bio ti i kad ne bi bio Montagi. Obudi neko drugo ime. Šta je to Montagi? To nije ruka, noga, ni mišica, ni lice, niti mašta od čoveka. Šta sadrži ime? Ruža bi davala slatki miris, pa ma kako je mi zvali. I Romeo bi, i da se ne zove tako, zadržao svoje savršenstvo i bez tog imena. Romeo, odbaci to ime što nije deo tebe sama, pa sam sva tvoja. Hvatam te za reč. Nazovi me dragim i bit ću ponovo kršten. Od sad nisam Romeo. Ko si ti što si skriven plaštom noći dok učio mojih tajnih misli tok? Ne znam kako ću se imenom kazati, svetiteljko mila. Ime je to mrsko meni jer je ono neprijatelj tvoj. Da je napisano, ja bi ga pocepao. Moje uši nisu upile ni 100 reči s tvog jezika, a već mu znam zvuk. Zar nisi Romeo i Montagi ti? Nijedno lepa, ako su ti mrski. Reci kako si došao ovamo i zašto? Zidovi vrta su visoki, teški za prelaz, a s obzirom ko si, za tebe je ovo mesto sama smrt, ako te tu nađe kakav rođak moj. Na lakim krilima ljubavi sam zid preleteo, jer kamene međe ne mogu nikad zadržati ljubav. A što ljubav može, ona to i sme. Rođaci tvoji prepreka mi nisu. Ako te oni vide, ubiće te. Vaj, veća opasnost u oku je tvom nego u 20 njihovih mačeva. Pogledaj me milo, pa me mržnja njina ne može raniti. Ne bih za sav svet voljela da te spase. Noćni plašt skriva me dobro od oka njihovog. Ako me ne voliš, nek me nađu tu. Bolje da me njina mržnja ubije, no da me bez tvoje ljubavi smrt štedi. Ko ti je ovamo pokazao put? Ljubav. Ona me je podstakla da tragam. Dala mi je savjet, a ja oči njoj. Nisam moreplovac, ali da si daleko ko obala koju zapljuskuje najdalje more, ja bih zaplovio na sreću radi takvog blaga.
Znaš da mi na lice masku stavlja noć. Inače bi mi devojačka rumeno oblila obraze, što si čuo šta sam govorila noćas. Rado bih se ja držala navike, rado reč porekla, ali zbogom naviku. Voliš li me? Znam, reći ćeš da i primit ću tu reč, ali zaklet možeš postati neveran. Na ljubavnička krivokletstva kažu dobroćudno se smeje Jupiter. Plemeniti Romeo, iskreno reci da li me voliš. Ako misliš da sam brzo osvojena, mrštit ću se, pa ću jogunasto kad me prosiš reći ne, mada inače ne bih za sav svet. Da, lepi Montagi, ja sam zaljubljena i suviše, pa bi mogao misliti da sam lakoumna, ali veruj, plemiću, vernija ću biti od tih što se bolje prave uzdržljivim. Bila bih i ja uzdržljivija, priznajem, da nisi pre nego primetih čuo ovu strasnu ispovest moje verne ljubavi. Oprosti i lakom zanosu ne pridaj predaju, što ti tamna otkri noć. Kunem se, Gospo, blaženim mesecom, što srebrom krasi sve krune drveća. No, ne kuni se nestalnim mesecom, što mesečno menja svoj okrugli lik, da i tvoja ljubav ne postane takva. Čime da se kunem? Nemoj se ni kleti. Ili, ako hoćeš, zakuni se svojim divotnim bićem, koje mi je Bog obožavanja, pa ću verovati. Ako ikad mila ljubav srca mog... Ne kuni se. Mada se radujem tebi, ova me noćašnja veritba ne raduje. Suviše je nagla, nepromišljena odveć, mnogo brza. Suviše slična munji koja mine, pre no što čovek može reći seva. Laku noć, mili. Ovaj pupoljak ljubavi će možda na dahu leta tog što vodi zrenju biti divan cvet za naš idući susret. Laku noć. Laku noć. Neka slatki mir i pokoj budu u tvom srcu, ko što su u mom. Treći čin. Scena druga. Monolog Julije. Kasajte brzo, vatronogi konji, konačištu Feba, ko čijaš faeton šibao bi vas do zapada sve i nastala bi odmah tamna noć. O noći, jatače ljubavi, raširi svoj gusti veo da se sklopi oko neba, pa da mi Romeo neviđen i neogovaran u zagrljaj padne. Ljubavnici vide pri svetlosti svoje lepote da vrše ljubavne obrede. A ako je ljubav slepa, tad najbolje pristaje noći. Dođi, lepa noći, ozbiljna Gospo u crnini sva, i nauči me kako da izgubim i time dobijem utakmicu što se igra za čiste nevinosti dve. Obavi svojim crnim plaštom moju na čoveka nenaviknutu krv, u obrazima koja mi leprša, dok se plašljiva ljubav ne osmeli da u činu istinske ljubavi vidi samo čistu smernost. Dođi noći, Romeo, dođi, ti dane u noći, jer ćeš na njenim krilima ležati beljino na leđima Gavranovim sneg. Dođi, mila noći, dođi zaljubljena crnoveđa noći, daj Romea mog. A kad umre, ti ga uzmi i istroši u zvezdice, pa će samog neba lik zablistati, tako da će ceo svet zaljubiti se u noć i prestati da obožava prejako sunce to. O, kupila sam dvorac ljubavi, ali se nisam uselila još. I prodana sam, ali ne preuzeta. Dug mi je dan ovaj, ko detetu noć pretpraznička, kad za novo ruho zna, ali ga ne sme oblačiti još. O, evo moje dadilja dolazi.